Ćao, ja sam Vuku i gledate Loud Pack Zone. Pa Jaras, GOAT, sad da li je Divokoza, ne znam, valjno je GOAT on sad, kako za koga mislim. A brat Foxera, naravno. Ne, ne verujem. Jay-Z. Iako sam ja u fazonu žive autotune. Baby, šta ću mi to? Sve od navedenog. Dobro si me zustavio. LL Cool J možete. A morao sam take my shot, bro. Ne. Istina je, nisam znao, brat. DJ drama, brat. Ba je šest, a dobro, nije li to loše? Koliko, od 30 ili od 50? Od 50. A dobro, ne smatram sebe nekim ono super poznavacom repa, tako da to je to, drago mi, nije to loše. Vežbat ću sledeći put malo. Motku znam, bro, ne pratim ga, vrat, ono. Šta me boli ovo, vrat, ono, nemam pojma. Koga je?